A mi u nastavku sa gošćom koja je tu ispred u ime Republičkog geodetskog zavoda, načelnica službe za katastar nepokretnosti Savski venac, Vera Tanasić. Razgovarimo o temi koja će zanimati sve one građane koji imaju posla sa katastrom. Dobro jutro, hvala što ste ovde. Dobro jutro. Na koji način sve građani mogu da predaju svoje zahteve na šalterima u katastru? Pa ovako, ja bih pre svega, pre odgovora na vaše pitanje, htela da vas zamolim za, imajući u vidu da vam se stranke obraćaju, odnosno građani da vam se obraćaju primedbama i molbama i pitanjima vezano za katastru. Dakle, znaš u rubriku pet pitanja. Jeste. Bilo bi dobro da prilikom obraćanja navedu broj predmeta i potrebno insistirati na tome, jer konkretno kako bi služba nadležna proverila situaciju, proverila navode stranke, potreban je broj predmeta. Naši predmeti počinju klasifikacijom 95202. Ukoliko se ne navede... Da li kada već to spominjete, građani sami mogu na sajtu vašem da provere stanje obrade predmeta koje mogu proveriti imaju. Stanje obrade, ali jako je bitno prilikom obraćanja da se navede broj predmeta. Ovako se stiče utisak, kako se bez broja predmeta nije moguće proveriti navode i stiče se utisak da možda pojedinci koriste ovo obraćanje kako bi predstavili problem u katastru, iako možda zahtev nije došao u nadležnost katastra, iako se problem možda dešava na nekom drugom mestu. Jako je bitno da se za svaku primedbu navede konkretan broj predmeta, da bismo znali na što se to odnosi. Da se vratimo sada na našu temu, dakle na koji način građani mogu predati svoje zahteve na šalterima katastra. Na šalteru katastra zahtev se može predati isključivo u zakazanom terminu. Jako je bitno napomenuti da se vrlo jednostavno termini zakazuju u roku od 24 sata. Znači, danas zakazujete termin za predaju zahtev za sutra. Birate službu za katastar nepokretnosti nadležnu, birate termin koji vama odgovara i u zakazano vreme dolazite u službu sa potrebnom dokumentacijom. E sad, postoje građani koji dalje ne koriste internet, pa neće online preko sajta zakazivati predaju zahteva. Oni to mogu verovatno učiniti putem telefona. Telefonom, pozivom infocentra može se takođe zakazati termin. Čekanje na pozive otprilike, na javljanje operatera otprilike 30 sekundi. Jako brzo se javljaju operateri, u proseku je to neke očekanje. I na taj način se može zakazati isto termin. Može se čak i informisati. Koji je broj infocentra? 011-63-55-600. Još jednom, pošto nam to uvek traže, neko nije stigao da... 011-63-55-600 je broj telefona infocentra preko koga se može zakazati termin za prijem u nadležnoj službi, za predaju zahteva u nadležnoj službi. E sad, kako sve građani mogu da se informišu o procesu obrade njihovih predmeta? Pa prvo je neophodno pre dolaska na šalter službe da se informiše o potrebnoj dokumentaciji. Takođe je jako lepo objašnjeno na sajtu Republičkog geodetskog zavoda. Objašnjena je potrebna dokumentacija koju je neophodno za svaku vrstu posla pribaviti ukoliko se odluče za predaju zahteva na šalteru službe i sa tom potrebnom dokumentacijom u zakazanom terminu se pojaviti. Dalje, status predmeta se može pratiti ceo tok predmeta u svakom trenutku vrlo jednostavnim putem servisa, isto elektronskog servisa, se prati status predmeta i u svakom trenutku imate uvid u stanje vašeg predmeta. Takođe, obezbeđena je i komunikacija, takođe elektronska komunikacija. Da, koji su sve kanali komunikacije koje građani mogu koristiti u razgovoru sa katastrom? Od razgovora sa operaterom infocentra do e-primedbi. Elektronski servis e-primedbi je jedan vid komunikacije, obraćanje nadležnoj službi za katastar nepokretnosti sa konkretnim brojem predmeta. Znači, jako je bitno imati broj predmeta, konkretan broj predmeta i postaviti pitanje nadležnoj službi koja na ostavljenu mail adresu dostavlja odgovor zainteresovanom licu. Takođe, nakon donošenja rešenja
Još jedan servis je omogućen. Dakle, kada katastar donese određeno rešenje, na koji način građani mogu da se informišu o ishodu istog? Preko elektronske oglasne table. Svako rešenje koje je doneto i potpisano oglašava se na elektronskoj oglasnoj tabli. Takođe na sajtu RGZ. Naravno, šalje se i putem pošte strankama u postupku. Ali je vrlo bitno napomenuti da se svakog trenutka na elektronskoj oglasnoj tabli, to rešenje 30 dana stoji na elektronskoj oglasnoj tabli i zainteresovana lica, učesnici u postupku mogu u svakom trenutku preuzeti to rešenje, izvršiti uvid u rešenje, preuzeti rešenje, a naravno poštom će dobiti primerak rešenja. Primerak rešenja. E sad, ukoliko neko ima primedbu, na koji način može uložiti žalbu? Ulaganje žalbe je na zakonom rok predviđen, je rok od 8 dana za ulaganje žalbe. Ukoliko nakon preuzimanja rešenja utvrdite da niste saglasni sa istim, žalba se ulaže takođe na šalteru službe u zakazanom terminu ili se dostavlja preporučeno poštom obavezno sa pozivom na broj predmeta. Aha, znači žalba se ne može uložiti online. Mora se doneti na šalter. Žalba se mora predati, jeste. Predati. E sad, ali ako je nekome, evo, gde može biti eventualni problem? Ako je nekome poslato rešenje poštom, pa je rešenje nije stiglo u roku od tih 8 dana, da li će se uvažiti žalba? Rok za žalbu se računa od datuma prijema rešenja. Od datuma prijema, jeste. Od trenutka prijema. Takođe, građani koji nemaju primedbe na rešenje, postoji još jedan vid komunikacije sa nadležnom službom. Ukoliko je iz nekog razloga rok za pravosnažno, ukoliko žele da taj rok za žalbu skrate, takođe u zakazanom terminu mogu doći na šalter u prijemnu kancelariju službe i podneti izjavu o odricanju prava na žalbu gde će taj rok da se skrati sve stranke u postupku. Evo, nadamo se da smo razjasnili sada ove nedoumice. Hvala vam mnogo što ste bili gošća našeg jutarnjeg programa.